Profesor dr. Zoran Stevanović, redovni profesor Rudarsko-geološkog fakulteta u penziji, diplomirao, magistrirao i doktorirao je na smeru za hidrogeologiju. Radio je kao šef katedre za hidrogeologiju, a od 2007. do 2012. bio je član Veća tehničkih nauka Univerziteta u Beogradu. Osnivač je Centra za hidrogeologiju Karsta na Rudarsko-geološkom fakultetu i mentor 12 doktorskih kandidata. Objavio je 395 naučnih radova, uključujući 46 u časopisima sa SCI liste i držao predavanja na univerzitetima širom sveta. Autor je više monografija i univerzitetskih udžbenika, dobitnih brojnih nagrada i priznanja u zemlji i inostranstvu. Profesore Stevanoviću, dobar dan i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Na samom početku zamolit ću vas da nam odgovorite na 5 blic pitanja u kratkim odgovorima od jedne ili dve rečenice, a kasnije ćemo o svemu detaljno razgovarati. Može? Pokušat ćemo tako. Hvala na pozivu još jednom. Da li znate da se negde u svetu planira eksploatacija litijuma na plodnoj zemlji? Ne na način na koji je predviđeno da se to radi u dolini Jadra. Na nekim prostorima je moguće u Portugaliji. Čini mi se da je bilo reči da to može da bude slučaj, ali ne na ovako plodnoj zemlji. Svakako, a većina ovih načina na koji se eksploatiše podrazumeva potpuno prazne prostore u aridnim oblastima i drugi način korišćenja putem isparavanja iz rasola, takozvanih, ili solana. Drugo blic pitanje je da li je moguće sprovesti eksploataciju litijuma u dolini Jadra na ekološki prihvatljiv način? U teoretskom smislu, ono što su autori Rio Tinta napisali u 3 nacrta studija zaštite životne sredine, prikazuje se da je to moguće. Po mojim shvatanjima, to je jedna prilično bajkovita priča koja, bojim se da ne može da ima srećan kraj, zbog toga što je količina rizika zbog kojih može da dođe do incidenata toliko velika da verujem da će u nekom od tih havarijskih događanja doći do kontaminacije životne sredine i da to neće biti moguće. Da li je prema vašem mišljenju realno i dugoročno odgovorno ostaviti prirodne resurse budućim generacijama, a pre svega u tom smislu resurse poput zdrave vode i zdrave prirode? To se podrazumeva. To je osnovni princip održivog razvoja koji je široko promovisan na globalnom nivou. Dakle, koncept održivog razvoja je nešto sa čim živimo duže od 20-30 godina. Široko su prihvaćeni i ugrađene su u naše zakonska rešenja i dokumenta, ali nažalost živimo u uslovima u kojima se sve to održivo, što bi bilo dobro za buduće generacije, ne sprovodi na odgovarajući način. Da li ste protivnik rudarenja kao privredne grane? Nikako. Živeo sam i proveo svojih 40 godina rada sa kolegama iz oblasti rudarstva. Bio sam profesor na Rudarsko-geološkom fakultetu. Mislim da dobro poznajem problematiku, iako to nije moja uža stručna specijalnost. Rudarenje je moguće, naravno i potrebno, ali ne na način na kome ćemo to prepustiti da rade kompanije kojima je primarno u interesu profit, a ne zdrava životna sredina, koja su zato i zainteresovana da dođu i da to rade u Srbiji. Prema tome, rudariti da, ali isključivo na ekološki prihvatljiv način i kada se ispune svi uslovi koji će da obezbede zdravu životnu sredinu. Može li bilo koja kompanija da garantuje da neće doći do curenja otrovnih materija i zagađenja životne sredine prilikom rudarenja i prerade jadarita? Ako me pitate za jadarit, to je vrlo specifično, jer je to jedino mesto gde ima jadarita. Prema tome, ako me pitate da li bi neka druga kompanija mogla da to radi, bilo koja... Da li bi bilo koja mogla da garantuje da neće doći do curenja otrovnih materija? Slušajte, oni mogu da garantuju, ako bi to garantovali svim svojim sredstvima po
do toga da osiguranje podrazumeva da kompanija se zatvori ukoliko dođe do akcidenta bilo koje vrste, onda bi mogli da vidimo koliko bi njih prihvatilo da takve ugovore napravi sa državom. Prema tome, oni mogu da garantuju u papirima, tamo je sve moguće, ali mislim da u praksi to teško može da bude slučaj, realno. Hvala vam na ovom uvodnom delu. Počet ćemo sada sa pitanjima iz vaše naučne oblasti, hidrogeologije. Pre svega me zanima kada ste počeli da se bavite, kada ste se zainteresovali za temu rudarenja litijuma u dolini Jadra. Ako me sad pitate za konkretnu temu, što je naravno upravo ste i učinili, mogu da vam kažem da sam zainteresovan od kad je tema, kao i svaki inženjer u krajnjoj liniji koji je blizak toj oblasti rudarstva i geologije, on je zainteresovan, ali nažalost pristup podacima je bio vrlo ograničen. Kompanija je to držala kao, da kažem, tajne dokumenta i rezultati takođe nisu bili dostupni. Neki od mojih kolega su bile angažovane u tome, ali nismo mnogo o tome razgovarali, niti smo pokušavali da ono što su oni potpisali da je tajna i obaveza čuvanja podataka, naravno nismo želeli da na tome, bar ja, da insistiram da nešto više saznam. Ali sam mogao da tu i tamo naslutim otprilike u kom pravcu se projekat razvija. Međutim, prava dostupnost podacima mi je bila moguća tek u početkom jula ove godine, kada je kompanija, da bi javnost upoznala da neće biti velike ekološke problema za tokom njihovog rudarenja, objavila 3 nacrta studije o zaštiti životne sredine, u kojima su sadržani i osnovni tehnički elementi celog projekta u 3 komponente. Prva se odnosi na sam rudnik, druga se odnosi na procesnu tehnologiju kojom će se ruda prerađivati i treća koja će se odnositi na nešto udaljeniju deponiju rudarskog otpada, koja će se nalaziti na nekih 15 km udaljena od samog rudnika u dolini reke Štavice. Tada su mi podaci postali dostupni i od tada sam mogao da izvršim nekako detaljniji uvid. To me dosta koštalo i vremena i energije. Naravno, 3 nacrta studije su prezentirane na nekih 2000 stranica. Teksta od toga jedan značajan deo se ponavlja u studijama, ali i naravno jedan deo je izvan mojih realnih kompetencija da neke stvari u krajnjoj liniji mogu da i tehnički ispratim. Znači, svi smo mi specijalisti za određenu oblast, pa sada to može da se širi, naravno, ali ta lepeza ponekad ne može da obuhvati baš svaki detalj. Tako da je i ovaj moj slučaj bio takav. To me je koštalo dosta energije, vremena, nedostatka sna i kašnjenja na nekim drugim projektima koje sam paralelno radio, ali me zaista projekat zaintrigirao izuzetno, jer je meni samo bilo potrebno da odgovorim na pitanje da li je moguće to sve raditi i to sprovesti ekološki tako pouzdano, a da nam ne dođe u pitanje ono što je moja uža specijalnost, a to je kvalitet vode, značajna izvorišta za snabdevanje stanovništva Srbije i to je zapravo bio najveći razlog zbog čega sam bio, ajde da kažem tako, posvećen duboko, što isto tako mi je omogućilo moje sadašnje penzionersko stanje da imam i tih mogućnosti, za razliku od nekih mojih kolega koje možda razumem da nisu mogli da se toliko bave ovim detaljima u ovom projektu. Iz medija se stiče utisak da svi na Rudarsko-geološkom fakultetu podržavaju projekat rudarenja u dolini Jadra. Da li je to tačno? Majte, molim vas, to bi šta se može steći i kakav utisak iz medija, zavisi od toga koje medije ljudi prate. I od onih medija koji su naklonjeni aktualnom režimu koji je u Srbiji na vlasti, može verovatno da se stekne takav utisak, jer se pozivaju gosti koji su isključivo iz onog dela, iz onog korpusa koji podržava projekat. To su uglavnom projektanti. Njih ima 14 sa Rudarsko-geološkog fakulteta, koliko sam ja upoznat, od čega je većina kolega rudarske struke. Mislim da su možda 2 geolozi među njima. Na tome, Rudarsko-geološki fakultet je specifična institucija. Ona ima 2 odseka, rudarski i geološki.
I uz Tehnološko-metaloški fakultet, to je jedini fakultet Beogradskog univerziteta koji zapravo ima 2 fakulteta pod jednim krovom. Nama su studije geologije i rudarstva odvojene od prve godine. Od geoloških smerova samo jedan je, da kažem, direktno povezan sa rudarstvom, to je istraživanje ležišta mineralnih sirovina, bez kojih rudari ne mogu, jer onda moje kolege geolozi iz te branše ispituju i utvrđuju rezerve rude da bi se uopšte moglo razmišljati o rudarenju, dok drugi smerovi mogu da imaju veze sa rudarstvom. Moja hidrogeologija pomaže rudarima da vrše odvodnjavanje rudnika, da obezbede da se to odvija na bezbedan način, znači sa određenim rešenjima, takođe ponekada su uključeni i u studije uticaja na životnu sredinu, a nekada i modelskim ispitivanjem da bi utvrdili upravo taj hidrogeološke uslove i količinu eventualno rudničkih voda koja bi trebala da se iz rudnika vadi. Prema tome, onaj deo na rudarskom odseku verovatno bi bio moguće većinski za rad rudnika u Jadru, ali vam tvrdim da ne mogu da tvrdim ništa zapravo, ali mislim da ogromna većina kolega geologa, bar na osnovu komentara i kontakata koje ostvarujem sada, naravno iz penzije, jer nisam direktno na nastavno-naučnom veću, se ne može složiti sa ovakvim načinom i ovakvim pristupom kojim se krenulo za eksploataciju jadarita i izdvajanje litijuma. Mom kolegi, uvaženom kolegi i jednom zaista pristojnom gospodinu i profesionalcu, sadašnjem dekanu Cvjetiću, sam nedavno predložio da se, kad je projekat Jadar u pitanju i kada istupa u medijima, ne potpisuje kao dekan Rudarskog geološkog fakulteta, već kao jedan od projektanata. A da bi dobio iza sebe Rudarsko geološki fakultet, po meni bi trebalo da on, kao recimo čelnik nastavno-naučnog veća, predloži tajno izjašnjavanje kolega po ovom pitanju, jer svako ima dovoljno saznanja iz svoje, da kažem, oblasti i može da je prenese na pitanje litijuma i da ima svoj stav po tom pitanju. Dakle, kad bi se tajno izjasnili, moja lična procena iz nekih iskustava i da bi većina bila protiv ovoga. Prema tome, upravo to na neki način definiše da bi bilo važno da se Rudarsko-geološki fakultet oglasi, ali tek kada takav način izjašnjavanja bude obavljen. Još jednom, zašto ne javno? Zbog toga da pojedine kolege na neki način ne bi uvredili ili ih možda dezavuisali time što bi se opredelili protiv rudarenja, a njima je to, ajde da kažem, osnovna oblast istraživanja i oblast strukovna kojom se bave. A sada dolazimo do vaše najuže oblasti i neizostavno je pitanje da li bi rudarenjem u Jadru bile ugrožene vode u našoj zemlji. Pre svega na toj teritoriji, a onda i dalje od toga. Ovde moramo da budemo precizni. Ja sam to pokušao u ovim svojim nekim ranijim nastupima, a upravo i u jednom prilogu koji radimo za monografiju koja se nadam će uskoro izaći iz štampe. Mi ne ugrožavamo vode u našoj zemlji kao celinu. To ne treba takve podatke iznositi u javnost, mislim da je kontraproduktivno. Mi ovde možemo da govorimo o tome da će vode uz aluvion reke Jadar, a to su vode koje se nalaze u podzemlju, dakle u tom aluvijalnom delu, i vode koje direktno su u reci Jadar, mogu da prenesu zagađenje vrlo lako na nizvodnije područje koje je udaljeno svega 13 km direktne pravolinijski, odnosno oko 17 km kada se ulazi u prostor Mačve, a tamo nam se nalazi najznačajniji rezervoar podzemnih voda u toj, mi je zovemo intergranularnoj vodonosnoj sredini ili međuzemske poroznosti, dakle u aluvijalnom i naslagama koje su negde debljine oko 100 metara, koje su i starije od ovoga najsavremenijih depozita i to nam je izvorište koje trebalo bi
i u planovima koji su na državnom nivou definisani kao strategija upravljanja vodom do 2034. Republike Srbije, da budu jedno od izvorišta osnovnih koje bi snabdevalo vodom Beogradsko-Posavski i Mačvanski region. Tu se, dakle, nalaze količine vode koje su trostruko veće od onih količina koje Beograd trenutno koristi. To je jedna izuzetna rezerva za našu budućnost, za sve ono čime smo izloženi i čime ćemo još biti izloženiji sa klimatskim promenama, i to je količina vode koja ni po koju cenu ne bi trebalo da nam se zagadi. Znači, opasnost da se to zagađenje prenese, taj rizik koji postoji zbog rudarenja i procesne tehnologije pre svega u dolini Jadra bi bio glavni razlog zbog koga bi se moralo odustati od ovakvog projekta prema mom mišljenju i stavu. Ali kako reagujete recimo na mišljenje nekih vaših kolega upravo sa Rudarsko-geološkog fakulteta koji kažu da rudarenjem u Jadru podzemne vode ne bi bile kontaminirane, a to je negde i jedna crtica koju resorno ministarstvo rudarstva objavljuje na svojoj zvaničnoj Instagram stranici. Vratit ću se na onaj početak. Na Rudarsko-geološkom fakultetu u oblasti geologije postoji 6 specijalnosti. Hidrogeologija je jedna od tih 6. Ja ni jednog hidrogeologa sa Rudarsko-geološkog fakulteta još uvek nisam čuo da se izjasni u prilog projektu. Prema tome, ako se kolege rudari, koji su, nažalost, i na svoju, da kažem, malo i sramotu, potpisali dokumenta koja se zovu hidrogeološka karta, onda moram da im oduzmem pravo da govore u ime Rudarsko-geološkog fakulteta o tome šta će biti sa podzemnim vodama. Isto važi i za neke od kolega iz Geološkog zavoda Srbije, koje se takođe oglašavaju time da kažu da neće biti nikakve štete po podzemne vode. Ono što je činjenica, to je da su određene analize vršene, one su vršene u institutu Jaroslav Černi, koji se po ovom pitanju ne oglašava. On je radio matematičke modele i prognoze koje na neki način pokazuju da bi došlo do većih poplavnih talasa na ovom prostoru, da bi maksimumu oni za određene prognoze iznosili negde između otprilike 1,5 do 3,8 metara vodenog stuba u najdramatičnijim scenarijima poplavnih talasa dolinom Jadra, a da bi to po našem shvatanju hidrogeologa, ili po mom ličnom, imalo reperkusije na prenos kontaminacije i na havariju na prostoru gde se rudarenje vrši. U samim studijama nema odgovora na to pitanje, pomenju se nasipi, međutim ima mnogo deficita u tom, da kažem, nagoveštenom principu da će to biti branjeno nekim nasipom, iz više razloga. Da li bi bilo mesto da ovde ulazim u te detalje, ali je činjenica, ako se vratimo na ono vaše osnovno pitanje, među hidrogeolozima Rudarsko-geološkog fakulteta siguran sam da postoji većinsko opredeljenje da ovaj projekat ne bi trebalo da dobije zeleno svetlo. Još jedna od tvrdnji je da ovaj projekat niti bi uticao, niti bi iscrpeo rezerve vode. Da li bi? Pazite, on bi iscrpeo rezerve vode na samom lokalitetu jer rudarenje ne bi bilo moguće bez iscrpljenih rezervi vode. Ali one nisu tu esencijalne na samom mestu rudnika. One nisu od značaja za državu Srbiju u toj meri u kojoj su značajne ove nizvodne u dolini Mačve, koje mogu da budu kontaminirane. Prema tome, iscrpljivanje je nužno. U prethodnom dokumentu, ovom nacrtu studije, govori se o količini vode koja bi se ispumpavala, tih rudničkih voda, od 38 litara u sekundi. Sad ima i tu problema, to je definisano kao takozvani stacionarna količina, dakle kao da je ona kontinualna, bez toga da imamo uvid u to koliko to ide u početku, koliko ide kasnije i tako dalje, ali zamislimo 38 litara u sekundi, kad se ispumpava, to nije količina vode koja je esencijalna. U dolini Jadra, celoj dolini, procena je da ima rezervi vode negde između 200 i 300 litara u sekundi, ili bolje rečeno 0,2 do 0,3 kubna metra vode u sekundi. Prevodim to. A ako to uporedimo sa Mačvom, u kojoj ima 19,9, ocena je
kubnih metara vode u sekundi, onda vidimo da je to drastično veća razlika i da je nama u pitanju onaj resurs koji je nizvodni i koji može da bude zagađen prenosom određenog kontaminanta iz pravca rudnika. A da li bismo mi onda ostali bez tog rezervoara koji pominjete? Nizvodno, dakle, u Mačvi... Mi bi ga kontaminirali, kao što sada kad imate jednu, evo da kažem, čistu i lepu livadu, onda vi dođete po njoj i prospete đubre i vi ste nju kontaminirali. Onda ima pitanje da li to možemo da dekontaminiramo. Onda odgovor može da bude jeste, možemo, remedijacija takozvana ili očišćenje nije nemoguće, ali mnogo košta i pitanje je sa kojim periodom bi ostali bez tog resursa i da li uopšte možemo u krajnjoj liniji da izvršimo dekontaminaciju. Znači, pitanje popravke pod znacima navoda, odnosno dekontaminacije, je upitno, ne samo zbog cene i vremena, nego i zbog toga što možda uopšte nije moguće. Da vam kažem, bor koji se pominje i koji će biti jedan od eksploatisanih delova, elemenata, ta borna kiselina je jedan od najagresivnijih kontaminanata koji se jako vezuje za životnu sredinu. Takođe, bor je kao migratorni element, na primer, u procesu reversne osmoze, isto tako problematičan. Evo, moram da odlutam iz ovog našeg prostora Jadra i da odem malo u Panonsku niziju. Znate, u Kikindi, Zrenjaninu, vode koje nisu dobro kvaliteta podzemne vode, na dubinama od 200-250 metara, odakle se eksploatišu, sadrže u većoj količini arsen i bor. Tehnolozi i kolege iz Nemačke sa kojima smo radili studije iz Technologische Zentrum Wasser iz Karlsruhea su analizom došli do toga da bi takozvanom reversnom osmozom mogli da zadržimo arsen, ali bor je problematičan i za zadržavanje na rešetkama pri reversnoj osmozi. Rešetke koje se uspostavljaju da bi se kroz njih propuštala voda. Prema tome, zbog toga su verovatno kolege iz Rio Tinta i njihovi eksperti predvideli da se radi dvostruka reversna osmoza. Jednom prođe kroz rešetku, pa će ponovo da prođe. Pri tome, taj bor je problematičan ili mulj koji ostaje pri tom procesu nije u studijama analiziran, a on ga, prema nekoj mojoj proceni, može ga biti tokom dugogodišnje eksploatacije i do 500 tona. Znači, samo tog zadržanog mulja koji ostaje, sludge engleski, koji ostaje iza procesa, je problem gde ga deponovati, kako sa njim postupati i tako dalje. Prema tome, bor je migratoran, prenos njegov na nizvodna područja je problematičan u smislu da li bi mogli da izvršimo dekontaminaciju. Ja se time nisam bavio, niti sam se u praksi mnogo bavio. Ova zemlja, nažalost, nema razvijene mehanizme da vrši očišćenja svojih deponija. Trenutno imamo, kad smo kod rudarstva, registrovanih 250 deponija rudarskog otpada u Srbiji. Njih smo uspeli da prebrojimo i da ugradimo u katastar, zahvaljujući pomoći, tehničkoj pomoći Nemačke, to je GIZ i sredstvima Evropske unije. I mi znamo gde su te deponije, sada su locirane, znamo i kakve su. Znali smo i to i bez kolege Nemaca, ali je sada i na sajtu Ministarstva rudarstva i energetike prezentirano gde se nalazi. Ali koliko smo remedijacije uradili, koliko smo tog prostora već dekontaminirali, a imamo kontaminirano. To je onaj odgovor zbog koga smo svi mi uplašeni da bi novo rudarenje na prostoru koji do sada time nije bio obuhvaćen dovelo do degradacije životne sredine i vode, naravno, kojim se konkretno bavi. A da li je uopšte poznato gde bi bio odlagan otpad rudnika u Jadru i ko bi to kontrolisao? Znamo, jedan deo bi bio na samoj lokaciji rudnika, znači neposredno pored dva okna koja su predviđena da se njima ulazi u podzemlje, u podzemni rudnik i da se odatle vadi ruda. Tu bi se sada formirao jedna deponija, da je nazovemo, otpada, koji bi imao dve komponente. Jedno bi bila uglavnom čista jalovina, dakle neproduktivni materijal koji ne sadrži minerale, a drugi deo bi bio malo mineralizovana ruda, ona koja
ekonomski nije isplativa da se u ovom trenutku prerađuje. I te dve komponente bi se našle na samom mestu rudnika, na jednom brdu ili jednoj piramidi, da je tako nazovemo, koja bi u osnovi bila veličine 20 hektara, ili ja to volim da prevedem da bi bilo malo jasnije, 30 fudbalskih terena otprilike, koji su povezani, i njena visina bi bila 6 etaža po 10 metara, što bi bilo 60 metara visine ili jednako jednoj 16 ospratnici, približno. Znači, imate jednu ogromnu masu tog materijala koja je na samom mestu rudnika. Drugi deo bi se odvozio na 14 km udaljenu deponiju koju sam pomenuo, u dolini jednog manjeg potoka Štavice. I tu je bilo problema da li će ta lokacija je izabrana posle više desetina maltene razmatranih varijanti, tako se bar u studiji navodi. U ovom nacrtu studije se tako navodi. I tamo bi se odlagao, dakle, taj materijal koji nema, i sigurno je da neće imati nikada upotrebnu vrednost, da ga kasnije, eventualno tu malo mineralizovano, kad se steknu uslovi, vratimo u neki proces dopunske prerade, pa i odatle izvlačimo sirovinu. Dakle, to su dva mesta, dve velike deponije. Obe su izložene bujičnim tokovima, obe su izložene mogućim poplavnim talasima. Mogući poplavni talasi su, i to moram da kažem, da je to, da kažem, taj glavni moj fokus na tom pitanju, je kakva mi možemo da doživimo, kakve poplavne talase u nekom periodu koji je pred nama u narednih 100 godina, ili možda 200, ili možda 250, 300, i tu će i dalje bi trebalo da žive ljudi. U kompaniji tvrde da bi oni mogli normalno da nastave svoje aktivnosti. Sad vidite ovako, poplavni talas kome smo svedočili pre kratkog vremena u Valenciji je doneo padavine veličine 500 mm za samo 8 sati, a to je bila skoro godišnja količina padavina na tom prostoru nekada. Znači, za 8 sati se dogodilo ono što se dogodi za godinu dana. Imali smo katastrofalni ishod, tako? Sad vidite, pre 2014. kada je katastrofa poplavna takođe pogodila Jadar, i kada je pogodila i Kolubaru i uopšte nanela ozbiljne štete i ljudske žrtve, matematički proračuni takozvanih 100-godišnjih voda su bili bazirani na sasvim drugim istorijskim podacima u odnosu na tu poplavu. I mi se možemo isto tako zapitati, a koja je to nova poplava koja može da nas zadesi i koji je njen intenzitet i kakva bi njena refleksija bila na ovaj prostor na kome se rudari i gde su deponije. Dakle, tu postoje opasnosti havarijskog zagađenja, prenosom tog deponovanog materijala koji bi moguće bio oštećen. To je jedan deo. Drugi deo su 4 lagune koje se pominju i koje treba da sadrže otpadnu rudničku vodu pre nego što ode u proces prerade. Ako dođe do poplave, a nije dovoljno zaštićen prostor, doći će do izlivanja te, da je nazovemo, otrovne rudničke vode i njenog prenosa Jadrom na nizvodniji deo prema Drini. Taj deo u studiji nije analiziran. Njega su kolege locirali da neće otići zagađenje dalje od 6 kvadratnih kilometara. I onda, naravno, vezano za taj bajkoviti podatak, koji je izašao kao iz nekog modela, onda ovi stručnjaci govore neće tog zagađenja biti nizvodnije, neće se preneti dole. A mi znamo da se prenosio u masi havarija koje su se dogodile na našim prostorima. Samo ću pomenuti da u reci Pek nije ostalo ništa živo posle jedne havarije iz flotacijskog jezera koji se nalazio kod Majdanpeka. To je bilo 70. godina. Pa je kasnije rečica Šaška bila kontaminirana takođe izlivom iz flotacijskog jezera kad je pukla brana na tom delu, pa je Donji Milanovac izgubio izvorište koje je kontaminirano trajno prenosom te vode iz flotacije. Pa smo imali primer u gornjem delu sliva o kome govorimo Jadrak, da je došlo kod Stolica do havarije 2014. izlivanja opet od ovih rudničkih voda iz jednog manjeg basena, odnosno flotacijskog jezera, koji je delom kontaminirao nizvodni prostor Korenite, pa čak stigao i dole do Jadra.
Znači, mi imamo situaciju u kojima znamo za te vrstu havarija i te havarije su nešto što u najvećoj meri može da nam ugrozi ovaj prostor budućeg izvorišta u Mačvi, odnosno i sadašnjeg izvorišta, ali ono koje tek treba i očekujemo da se razvije u decenijama pred nama, kao jedan najsigurniji resursa vode. A kako ste uopšte dolazili do podataka i kako ocenjujete dosadašnju dostupnost podataka i transparentnost kompanije Rio Tinto i svega onoga što su oni zapravo stručnoj, naučnoj javnosti u Srbiji pružili na uvid? Pa, lično sam zadovoljan i zahvalan kompaniji Rio Tinto što je ove podatke pružila da o njima možemo da razgovaramo. Ti podaci, kao što smo na početku rekli, su bili malo prekriveni nekim velom tajne, jer očigledno kompaniji nije bilo stalo dok ne formira koncept kako će rudariti, šta će raditi, i to je razumljivo, to je krajnje profesionalno. Danas je to dostupno. Međutim, zanimljivo je jedna druga stvar. U julu mesecu je kompanija objavila 3 nacrta studije o zaštiti životne sredine za ove 3 komponente koje smo vas ugovorili. Rudnik, procesna tehnologija i deponija. 2 meseca kasnije dobijamo i šalje se zahtev Ministarstvu za zaštitu životne sredine Srbije za određivanje obima i sadržaja studije o proceni uticaja na životnu sredinu. I uz nju se prilaže deo tehničke dokumentacije. Lično sam očekivao da to bude ono što smo već čitali u julu, prepisano. 3 esencijalne komponente su promenjene za 2 meseca. Pominje se dvostruko manja količina vode, rudničke vode koja će se ispumpavati. Pominje se za, mislim, 56%, da sam izračunao, manja srednja veličina sleganja terena na prostoru iznad rudnika. Dakle, sleganje je neminovno. Ono će doći kao posledica miniranja, iskopavanja i tako dalje. Modelska ispitivanja koje se pominju u studijama su revidovane, dakle, skoro dvostruko umanjene. I za mene najveće iznenađenje biva činjenica da je ova deponija o kojoj sam govorio 30 fudbalskih stadiona, odnosno terene, stadion ipak podrazumeva i publiku, 30 fudbalskih terena, visine 16 spratova, premeštena sa jedne lokacije na drugu lokaciju. Istina, u blizini, ali po svemu na nešto višu kotu, da bi se predupredilo ono o čemu smo već diskutovali. Prema tome sad zapitao sam se prvo, kako je moguće da kompanija koja kontinualno ponavlja da je rezultat njenog rada poslednjih 6,5 godina, poslednjih, inače prisutna je 20 godina, poslednjih 6,5 godina rad 100 nezavisnih eksperata. O toj nezavisnosti možemo dalje da pričamo ako bude mesta i vremena, ali 100 nezavisnih eksperata, od čega 40 su profesori univerziteta, i da onda vi za 2 meseca promenite 3 esencijalne komponente koje ste pre toga, dakle, prezentirali javnosti. To je meni teško shvatljivo. Znate, o kompaniji koja sebe predstavlja kao jednu od najozbiljnijih, drugu svetsku po vrednosti projekata koje izvodi i finansijama koje ostvaruje, odnosno sredstvima koje ostvaruje, i po želji da nam se prikaže kao jedna od najmoćnijih i koja će sigurno i bezbedno da vrši rudarenje u Srbiji, onda ostavljam pitanje, pa da li je moguće da to tako može da izgleda i da li to deluje dovoljno ozbiljno. Kako biste onda i čime objasnili to neslaganje u rešenjima nezavisnih eksperata? Mislite kako je, zbog čega su promenili? Došlo do promena, da. Pa došlo je do promena verovatno pod utiskom onih kritika koje su mogli da čuju u javnosti od nas. Takođe, to je isti mehanizam koji je primenjen na primetbe koje su došle 2021. posle održane konferencije u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, maja 2021. i tada objavljene monografije, nazvaćemo je tako, koja je iznela u javnost brojne kritike na pojedine delove rešenja.
i posebno ocenila negativno mogući uticaj na biodiverzitet. Znate, posle toga vi vidite određene promene u pristupu. Već tada je bilo se odustalo, još pre te konferencije u Akademiji nauka, od površinskog kopa, dakle, koji bi bio dramatično problematičniji od sadašnjeg podzemnog rudnika. Neke su druge modifikacije takođe izvršene i sada ovo što nam se prezentira između dve ove studije, odnosno ova dva tehnička dokumenta, nam zapravo govori o tome da su verovatno zaključili da neke stvari ne idu baš u javnosti na ruku, pa su onda došli i izvršili promene. Ali se ja pitam kako promene posle 2 meseca, a 6,5 godina je 100 nezavisnih eksperata radilo kontinualno na ovom projektu. To je sada ono što meni lično u ovoj situaciji se ne dopada. Pomozite nam onda i da razumemo šta znači informacija da će se rudnik nalaziti u hidroizolovanoj zoni. Pa ne znači ništa. Ja mislim da smo iz ovog dosadašnjeg razgovora, to je neka floskula koja je plasirana, ja mislim da to u Ministarstvu rudarstva i energetike. Žao mi je kad sam vidio da neke druge kolege, čini mi se iz Građevinskog fakulteta, pominju slične stvari, jer nikad se time nisu bavili praktično podzemnim vodama i o tome šta znači hidroizolovano. Znate, hidroizolovano je u prirodnom stanju. Nama postoje nepropusni slojevi koji ne dozvoljavaju aktivnu komunikaciju potpuno. Ona opet može da postoji duž nekih razloma, raseda, znate. Voda ide ascendentno pod pritiskom na gore. Nekada. Nekada nistiga raseda silazi na dole, pa iz onog pripovršinskog sloja uz drinu može da siđe u dublje delove. Znači, to su mogućnosti. A hidroizolovanost nestaje onog trenutka kada sa 2 okna i sa 54 km pristupnih puteva u podzemlju uđete u te slojeve. Vi ste uspojili njih uspojili ih praktično. Svaka bušotina, ako se dobro ne izoluje, omogućava da duž nje voda cirkuliše ili gravitaciono nadole, ili ascendentno. Dakle, nema hidroizolovanosti potpune u tom smislu u kojima se govori. Postoji ona u prirodnom stanju. Čim narušimo prirodno stanje, čim izazovemo sleganje terena, čim izazovemo mogućnost da nam se promene prirodni uslovi, nema više hidroizolovanosti. Mnogo je informacija koje zanimaju građane, koje mogu da izazovu i zbunjenost i zabrinutost, a jedna od njih koja izaziva zbunjenost je sopstveni izvori vode Rio Tinta. Šta je to? Ne postoje sopstveni izvori Rio Tinta. Rio Tinto je kupio, čini mi se, niz objekata, postao je vlasnik nekih parcela, ali on sopstvene izvore nema. U ovoj državi su vode, hvala Bogu dragom, još uvek u vlasništvu države i državna su svojina. Koncesije se tako lako ne daju i ne daju se praktično nigde. Neke su izmene zbog ovog Zrenjaninskog vodovoda učinjene u zakonskoj regulativi, ali smo mi vlasnici vodnih resursa. Možemo dati koncesiju na flaširanje vode, to je minimalna količina na pojedinim lokalitetima, ali je koncesija ograničena vremenski. Rio Tinto nema sopstvene izvore. On može da računa da je te rudničke vode nešto što će on ispumpavati, pa da je to taj deo voda njihovih, ali to je, nema sopstvenosti tu. Mislim da je značajno da kažemo da sve ovo o čemu govorimo, Rio Tinto pokušava da predstavi kao nešto što će biti održivo i što je moguće. Ja opet govorim o tome da postoje brojni rizici koji nastaju u tom okruženju. Mislim da je to značajan podatak. To me niste pitali, ali sam sebi postavljam to pitanje. Znate, svakog dana dovesti na prostor rudnika 943 tone sumporne kiseline. Ili ako ne svakog dana, dovošćete za 3 dana 2700, tako? I to kako? Železničkom kompozicijom. Kakva je to kompozicija? Koliko vagona ima? Pa proračun je da mora da ima najmanje 17 vagona da bi 943 tone stale u njih. One će ih pretakati. One će u zatvorenom procesu posle biti iskorišćene, pa će biti
kako kolege to navode, bit će amortizovano to zagađenje, ali je tu stalni rizik. Znate, 15.000 dana treba da traje operacija rudarenja. 15.000 dana treba da se to dovozi, istače, pretače, deponuje, sklanja, a da ne dođe do nikakve kontaminacije. Znate, onda uvatim, pa razmišljam ovako, pa postoji zaista idealizovana situacija, idealizovani slučaj u kome bi, ajde da kažemo, ništa se ne bi dogodilo. Sve bi bilo perfektno. Idealizovan slučaj je, skoro smo imali konferenciju posvećenu Milutinu Milankoviću. Pa smo došli i svi i podsjetili se šta je Milutin Milanković jednom uradio iz svog, da kažem, slobodnog vremena, hobija. Uzeo je izračunao koliko bi bila najviša zgrada na svetu koja bi u idealizovanom slučaju mogla da se napravi, sa materijalima koji su tada bili dostupni. Znate kolika je? 20 km visine. Dakle, idealizovano matematički je pokazao ako je ukopamo njen fundament toliko i toliko, ako napravimo kružno, ako ga izdignemo, ako taj materijal, teoretski i matematički je moguće da se dokaže da 20 km bude visok objekat. Sad, ja kažem, znači, naravno, on je to radio i šalio se sam sa sobom kad je to računao. Znači, tako i ovo isto može da izgleda, znate. Vi sve možete da proračunate, vi u model, zavisno od inputa, možete da ubacite idealizovane podatke za ovo ili za ono. Nešto morate da i izmislite. I ja tu čak i ne zameram kolegama koji su radili model iz Instituta Jaroslav Černi. Oni su morali da nemaju evidenciju o svakom elementu. Oni moraju da nešto promisle i kažu da, infiltracija vode od padavine biće 7% ili 12%. Pa sa tim podatkom uđe u kalkulaciju. Pa onda izađe rezultat koji im ide na ruku. Ako im ne ide na ruku, oni ga malo poprave, onaj ulazni podatak, dok ne dođu do idealizovane varijante. Kažem, to je sve divno. Idealizovano možemo da zapakujemo, da stavimo mašnicu finu i da kažemo, jeste, to bi tako moglo. Ali znate, to bi tako moglo u odnosu na ono koja je korist od toga i koja je dobit od toga. I to kad smo uporedili, ekonomisti će to bolje od mene da izračunaju. Ja sam samo se uhvatio za podatak koji je sam Rio Tinto izneo. U idealizovanom slučaju 180 miliona evra godišnje. Svi dokazuju da to drastično manje. Mislim, ne svi. Oni koji nisu podržavaoci projekta. A vi za 180 miliona evra pri sadašnjim cenama koje su uspostavljene u Republici Srbiji možda napravite među 9 i 10 km autoputa. Dobro. I koliko možemo da, šta možda uradimo za 40 godina rudarenja, spojimo 2 mesta u Srbiji, onako. I šta smo dobili dalje time? Otišli su mineralne bogatstva, ostavili smo ekološku štetu vrlo verovatnu, koje sad generacije treba dalje da naslede. Ukinuli smo ljudima koji tamo živimo mogućnost da se time dalje bave, mada svi kažu oni će moći i dalje da se bave poljoprivredom. Znate, ko će kupi njihove proizvode, to će sigurno bolje drugi znati od mene da objasne, ali meni je samom jasno da mi, na primjer, imamo rudarenje u Boru i Majdanpeku, taj deo Srbije na neki način žrtvovan, tamo se već 100 godina rudari, a pretvoriti sad celu Srbiju u rudarski kop, mislim da se ni kolege rudari ne bi se time složili. Znate, može da deluje privlačno, eto nama mogućnosti da radimo puno projekata, dobro, u redu, ali siguran sam da nikome u ovoj državi, čak i njenom političkom vrhu, ne bi odgovaralo da se sve to otvori. Znate, a napravljeni su propisi vrlo nesrećno, tako da malte ne svako ko istražuje i overi rezerve, stiče pravo da sutra vrši i eksploataciju kad zadovolji neke osnovne preduslove oko zaštite životne sredine. Ali, profesore, kad ste sad sve to ispričali pa još i uvezali mašnicom, ko bi to kontrolisao? Znači, to idealno, kako bi se odvijalo, ali neko bi morao da ima kontrolu nad tim, da proveri da li je sve regularno i slično. Ko? Imamo li dovoljno rudarskih inspektora? Nemam. Sad sam nedavno kolegu pitao, baš iz ove oblasti, ja nemam baš tačan uvid šta se u Ministarstvu životne sredine i Ministarstvu rudarstva i energetike odvija, čuo sam da ih ima 4. Znate, od čega jedan sada će dobiti stalnu poziciju, verovatno u istočnoj Srbiji, oko Bora i Majdanpeka,
Vi mislite da jedan čovjek to može da sagleda? Šta se maltene na dnevnom nivou dešava i moguće, možda i može, ne znam. Ali nije, ja vam kažem, on može kao rudarski inspektor da prati šta se radi, ali količinu kontaminacije ili bilo čega, to bi morali da rade timovi koji su zaduženi za monitoring na tom prostoru. Ja polazim od monitoringa voda. Znate koliko imamo samo vodnih tela, što smo bili obavezni prema okvirnoj direktivi o vodama Evropske unije da izdvojimo? Od 153 vodna tela podzemnih voda, samo oko 20% je trenutno praćeno u pogledu kvantiteta i kvaliteta vode. Od čega Agencija za životnu sredinu u budžetu ima sve manji budžet i može da prati pod okriljem Republičkog hidrometeorološkog zavoda samo 70 tačaka, punktova i da prati njihov kvalitet, što je zapravo, da kažemo, zanemarljivo. Ministarstvo životne sredine se trudi nekako da popravi taj nedostatak, sprovodi projekte operativnog monitoringa, pokušava da nekako da prikaže situaciju malo povoljnijem u smislu monitoringa, ali monitoring u ovoj državi je očajan u odnosu na ono što bi bili zahtevi. On može da košta mnogo, ali znate, šteta koja nastaje iza toga je mnogo veća. Mi imamo jedno pravilo koje smo ugradili u regulativu, preuzeto iz ovih principa održivog razvoja, pa onda onoga što je Evropska unija već uradila, zagađivač plaća. Znate gde zagađivač plaća? Ja ne mogu da nađem primjer. Ja sam našao u jednom časopisu, kolega pravnik je napisao da je 2020. pokrenuto 20 postupaka protiv zagađivača životne sredine, od čega je 13 zapoznat. Znate šta je 13 zagađenja u ovoj Srbiji u kojoj su ona kontinualna? Znate, mi bi zatvorili, verovatno, ako ne većinu, onda sigurno polovinu industrijskih postrojenja zbog toga što tretman industrijske vode nije adekvatan. Mi bi trebali Beogradski vodovod i kanalizaciju da zatvorimo jer upušta neprerađenu vodu u reku Savu delom, a većim delom Dunav i tako dalje. Šta je sa time zapravo? Kako mi onda da pričamo o tome da će nešto biti ovde ekološki sprovedeno kad nemamo ni kapacitet, niti ulažemo u zaštitu životne sredine? Zašto ne saniramo 250 deponija ili bar deo njih? Zašto nemamo te projekte koji se validiraju i koji u praksi se realizuju? Zašto naše kolege rudari koji imaju smer za zaštitu životne sredine i zaštitu na radu nisu angažovani na toj vrsti projekata stimulisani od strane države da to rade kao primarni zadatak, a ne da prate ono kao eksperti, konsultanti angažovani pod kišobranom Rio Tinta da nam projektuju kako možemo lepo da vršimo rudarenje na prostoru Jadra. A da li bi se nešto promenilo, recimo, kada bi država bila vlasnik 20% tog nekog budućeg rudnika u Jadru? Ne bi se promenilo ništa previmusno. Pa zašto bi se promenilo? Onda, znači, država samo ulazi u to da i njoj profit postane primaran u odnosu na ono što je ekološka šteta. Mislite da bi, svakako bi država onda, verovatno, sa malo više fokusa pratilo, ali ako dođe do zagađenja, onda bi kompanija rekla 20% sanacije na vašim leđima. Je tako? Znači, ajmo mi da osiguramo da ta kompanija kod Lloyda ili bilo gde položi kapital, na primjer, u vrednosti koja je 75% njihovog obrtnog kapitala. Da ona položi milijarde dolara na bankovni račun, da mi možda iskinemo ako dođe do havarije. Da imamo da će to da uradi. Da li bi to prihvatila da uradi? Pa da onda diskutujemo o tome, ok, mi ne možemo da damo 20%, ali imamo ta vaša sredstva, pa ćemo mi da se iz njih obezbedimo i rešavamo sve drugo što bi nastalo kao posledica vašeg rada. Za sam kraj ovog razgovora, šta biste poručili svojim kolegama? Zavisi kojim kolegama. Hidrogeolozima, recimo. Hidrogeolozima, pa dignite glavu. Recite slobodno, nemojte se plašiti. Mislim, nikoga ne vučem za rukav da treba da izlazi u javnost.
Razgovarao sam sa puno kolega, razumem situaciju potpuno. S jedne strane ima tu malo, da kažem, oportunizma, ima malo straha. Znate, živimo u nekom okruženju u kome nam strah postaje malte ne deo svakodnevice. Strah od ovoga ili onoga. Vidimo da živimo u možda i sve manje sigurnom okruženju što se tiče i izgradnje i što se tiče projekata koji se realizuju ili su realizovani. Nažalost, sa vrlo tragičnim posledicama. Dakle, strah takođe, oportunizam. Malodušnost, znate. Postoji jedna malodušnost koju takođe možemo da razumemo. A to je neverovanje u to da se nešto može bitno promeniti. A na tome se sistematski radi. Postoji, da kažem, mehanizam u kome se ljudima pokušava da objasni da nemaju čemu da se nadaju, nego samo da slušaju i da klimaju glavom. Znate, ako vi imate na svaku izgovorenu reč dato pravo kompaniji da se u svim medijima pojavi sa opanjkavanjem tih ljudi koji su izneli svoje mišljenje, otvoreno i slobodno, onda postoji jedna opšta ugroženost. Onda razumem zašto ljudi neće da izađu i ako nisu prinuđeni, ne moraju da govore. Znate, i treća stvar, vi morate da bi govorili slobodoumno. Vi morate biti na neki način ostvareni. Ostvareni sigurni u to što govorite, proveriti sve to. Nije ni lako bilo meni ovo što smo na početku rekli, da sve ove činjenice pregledam i ustanovim ne zbog toga da bi ja sada po svaku cenu kritikovao. Ja bi bio najsrećniji da vidim da tu nema nedostataka, da to rudarenje može da se obavi. Kad vidite da ima, onda šta vam ostaje? Ostaje vam ili da ćutite ili da iznesete svoj stav u javnosti. Prema tome, meni je ta uloga, sam sam je sebi namenio, znate. I to ne zbog, ne znam, zlobe prema kolegama koje su bili angažovani, koji imaju učešće u tom projektu, koji su bili plaćeni. Ja sam dovoljno i zaradio i siguran sam u to što govorim, tako da mislim da neće biti lako drugima da iskažu svoj stav. Ali ako ne javno, ajmo tajno. Ajmo da time proverimo ko je za, a ko protiv. Jer, kažem još jednom, o ovom projektu svaki geolog i rudar ima stav. Hvala vam, profesore Stevanoviću. Nema na čemu. Hvala vama na mogućnosti da o ovome razgovaramo.